Da krenemo normalno. Onako bulevarom Mihajla Pupina, Dunavom. Pratim te, pratim te. Uz Dunav. Aha. Lagano da odemo opet ka Ribarcu, da vidimo kakva je ovoga puta na splavu dva galeba. Evo naša Marina se obukla. Marina, kakvo je prvo vreme na polju? Vreme je zaista prekrasno, već ste čuli i od svih naših kolega koji su tokom celog dana na terenu, da je napolju prolećna temperatura i kao da ne čekamo 1. januar, nego kao da čekamo prvi neki od prolećnih dana. No, međutim, atmosfera jeste definitivno novogodišnja. Mi se nalazimo ispred splava dva galeba. E sad, zašto smo ispred? Zato što na ovom splavu danas nastupa ultimativno popularna Barbara Bobak, za koju apsolutno nema ni pola mesta više. Mislim da oni imaju pun pogodak ovog 31. A koliko su zadovoljni, razgovaramo sa Igorom, koji je menadžer ovog splava. Igore, pretpostavljam prezadovoljni. Poštovanje, prezadovoljni smo stvarno, nemamo šta da dodamo, tradicionalno već dnevna žurka, Novi Sad. Barbara Bobak je nekako isto povezala se s našim splavom, imamo miks u Životeka na YouTube-u. Ovo je nama već ovde domaća, treći, četvrti put u sezoni. Ljudi je vole, Novosađani je vole. Dnevna žurka generalno ima neku posebnu popularnost u Novom Sadu, još kad se ukombinuje s Barbarom Bobak, nema greške. Šta je ono što ste planirali za večeras? Večeras imamo jedan isto bend isto iz Novog Sada, Miloš Ljubinković i Jelena Gajić, uz podršku našeg resident tima koji će pružiti DJ-evi i ostalo. Isto gužva kao i preko dana, sigurno će biti možda čak i još bolje, očekuje se veliki red i neverovatan doček. Dakle, da ni ne pokušavam. Ništa, nemojte, molim vas. O poslovnim željama Milica priča sa drugim saradnikom. I poslastica ide na kraj. Tako je, Vuk je sam takođe jedan od menadžera. Vuče, da li postoje oni koji se jave i kažu može li da karta preko veze? Dobar dan, pa postoji, uvek se traži jedna karta preko veze. Šta god da se radi na dva galeba, fali ta jedna karta. Tako će biti i večeras na dočeku nove godine. Pa eto, mi pozivamo sve da nam se pridruže. Da li uspete, eto, vas dvojice da se provedete uz sve one obaveze koje slede za jedan takav poziv? Uspemo, teško, mi uvatimo kraj žurke. Kraj žurke je puno, imamo obaveza i onda kraj žurke ostavimo za uživanje. Ovo je mesto koje živi cele godine, postoje li neki planovi, nešto što možemo da najavimo u godini koja nam predstoji? Tako je, postoje planovi, nadamo se da ćemo i sledeću novu godinu dočekati na istom mestu i da ćemo nastaviti sezonu i sledeću u ritmu kao što je bilo i ove sezone, ovog leta. Mnogo hvala, ja ti želim mnogo sreće i uspeha na poslovnom i privatnom planu. Hvala puno takođe. I da ovo večer provedete onako baš muzički raspoloženo u slavlje, a da ne bi to izostalo, iako smo na polju, ovde su sa nama trubači. Dobar dan. Može li jedna muzička želja? Zdravko Čolić, može li? Može, prije, čaj šukarije. Sreće nova godina svima.